Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da vam snimim svoju kolekciju šminke. Razmišljala sam da li da vam podelim na delove, da vam snimim jedan deo gde će biti samo proizvodi za lice, proizvodi za oči, proizvodi za usne, ali s obzirom da sam ja skoro raščistila svu šminku i dosta toga sam pobacala, odlučila sam da ovo što mi je ostalo i što zaista koristim, što je kvalitetno, da vam sve spojim u jedan video. Pa ovako, mogli bismo da počnemo od proizvoda za lice. Kao što ste videli u mom prošlom videu, tečni puder koji koristim jeste Maybelline Finitone u nijansi 30 cent beige. Drugi tečni puder koji imam jeste Manhattan u broju 84 nijansa karamel. Ovaj Manhattan puder je zaista kvalitetan i mislim da bukvalno prekriva sve na licu. Znači, jeste da možda deluje malo više kao neka maska, ali kad hoćete neku bitnu šminku, neki bitan događaj, nešto, znači obavezno da probate Manhattan puder. Sljedeće što koristim za lice i što sam baš počela davno da koristim kad se pojavilo jeste Garnier BB krema. U poslednje vreme ona nešto, ne znam, ne prekriva baš dobro, ali eto, kad me mrzi da se šminkam i da mažem puder, uzmem kremu i namažem vrlo malo. Od stvari koje imamo u kamenu, u prahu i tako to, ću da vam pokažem dosta toga, zaista. Mislim da imam mali milion svega i svačega. Evo ovako, prvo što ću da vam pokažem jeste puder koji ste takođe videli juče u mom videu. To je Essence puder All About Matte. Puder u beloj boji za fiksiranje šminke. Mislim da ne postoji definitivno bolji puder za fiksiranje od ovoga. Sljedeći puder u kamenu koji imam jeste Golden Rose Mineral Terracotta puder u broju 06. Ne sjeća se koliko sam platila ovaj puder, ja mislim da je bio oko 500-600 dinara. Unutra imate dve nijanse, ovu bronzanu i neku kajsijastu boju koja više deluje kao neki highlighter s obzirom da ima dosta šljokica. Ovaj puder možda nije za preko dana zato što ima šimer, ali uveče je mnogo dobro da se namaže. Sljedeće što imam jeste bronzer, takođe iz dve nijanse. Ja sad ne znam koja je marka Natural Beauty, ovo sam dobila na poklon. Sun Glow Powder Bronze, ću da vam otvorim da vidite. Te dve nijanse, on takođe ima malo šljokica, njega skoro i da nisam koristila, retko kad. Ima ogledalce i dobijete četkicu uz to. Pakovanje je super fantastično i mnogo lepo miriše, ali eto nekako na mom licu deluje previše narančasto, ne znam, zato ga nisam koristila. Jedan od mojih omiljenih bronzera jeste Max Factor bronzer, ovo u nijansi 02 bronze. On je pri kraju kao što vidite, ali mažem ga jer mnogo volim ovaj bronzer, zaista. Još jedan bronzer koji ste videli u jučerašnjem videu Get Ready With Me jeste Maybelline bronzer u nijansi Bronze Tropic broj 10. Takođe vrlo dobar bronzer. Onda ovo je Manhattan bronzer. Ovo nema nijansu, a Natural Bronzing Powder piše. Isto je nešto brown kao što vidite. Malo je u prahu pa da mi se ne rasturi po cijeloj sobi. Sljedeće što imam jeste Bonjour kameni mineralni puder u nijansi 04 beige medium. Takođe ima ogledalce što je vrlo dobro, kao i ovaj sunđerčić za nanošenje.
Ovaj puder je nešto što najljepše na svijetu miriše, bukvalno. Njega dugo nisam mazala jer eto, uglavnom koristim onaj esens za fiksiranje, ali ovaj je jako kvalitetan. Sad da pređemo na rumenila. Imam ovo esens rumenilo u broju 1 ring, Around the Rosy. Ovo rumenilo ima šimera, ima šljokica, dosta. I baš deluje nekako baby roze kad se namaže, znači toliko sija to na licu, kao da je, kao porcelanska lutka, eto tako. Sljedeće rumenilo koje imam jeste Giordani kuglice. Ne znam da li vidite, one su brownkasto i roze nijanse, također imaju ogledalce i suđer. Mislim da je ovo Giordani rumenilo jedno od najboljih rumenila, odnosno kuglice, i da bolje nisam probala. Sljedeće što imam jesu dva Bonjour rumenila. Jedno je u nijansi, sad ću da vam kažem, 03 Brown Curve. Ono je nešto između brown i neke boje kajsije. Kao što vidite, nema puno sjaja i mnogo lijepo deluje na licu, imate četkicu uz to. A drugo je u nijansi 15, Raw Elect. Ono je tamnije neko roze, ali je prelepo, pogotovo sad za zimske dane. I posljednje što imamo od tih mazalica za lice jesu Essence kuglice, Cook and Cream. Ovo je highlighter u kuglicama koji ima prelep sjaj, prelepe šljokice i pritom je kolekcija koja miriše na slatkiše, znači definitivno ne znam, nešto najlepše u Essence-u što su proizveli. S obzirom da sam završila sve ovo sad za lice, u stvari nisam. Evo, još jedan tečni puder. Ovo je Maybelline Better Skin u broju 032 Golden. To vam eto nisam pokazala. Kao i primer za lice. Ovo je Balayne primer, Tint Perfector. Deluje lice baš ono sto od njega, stvarno kad se namaže kao neka podloga, ali ja sam primijetila da mi izlazi iritacija, tako da sam prestala da ga koristim. Sad ovako, možda bi mogli da prijeđemo na nešto za oči, recimo. Samo ne znam šta prvo da počnem da vam pokazujem, pošto imam dosta toga, ali ajde iskombinovat ćemo nešto, da počnemo od najbitnije stvari. Kao što svi znamo, to su maskare, jel da? Evo vidite koliko ih imam. Ajde počnemo od ove, pošto je jedna. Ovo je Rimmel, najnovija neka maskara, Super Curlier, koja ima ovakvu četkicu i kažu da je dobra za uvijanje trepavica, meni uopšte ne odgovara. Ne znam iz kog razloga, jer obično su Rimmelove maskare dobre, ali eto, ova nije bila. Sljedeće jeste Essence I Love Extreme. Roze poznata maskara, kao što znate. Uglavnom je, svi reklamiraju, ima plastičnu četkicu. Sljedeća je I Love Extreme Volume Mascara, crna, koja ima veću četkicu i one u dlačicama. I za kraj Maybelline maskare, dve ove Colossal. U stvari ne, ovo su Lash Sensational sa plastičnim četkicama, polukružni. Definitivno najbolje maskare što se mene tiče. Uopšteno Maybelline jesu najbolje, ali i ova Metallic Rose i ova The Colossal Go Extreme, nova crna.
Ja trenutno imam nju na očima, ali s obzirom da znate da sad nemam trenutno neke dobre trepavice, onda ne vredi ni da može bilo šta. Nešto o čemu sam vam pričala jeste serum Everline 8-1 za trepavice koji mi je juče stigo, naručila sam ga na internetu. Namazala sam sinoć i danas pre maskare, kao što piše, i mogu da vam kažem da su to dobro uložene pare, definitivno. Znači, uopšte se nisam pokajala i čim budem potrošila ovaj, kupit ću drugi sigurno. E sad ovako, da počnemo možda o lajnerima da pričamo. Morat ću da vam smanjim sve ovo jer neću da video traje jako dugo. Imam ovaj roze aligner sa šljokicama. Samo se malo to izbrisalo. Golden Rose. Ne znam da li piše ovdje nijanca. Piše 03. Extreme Sparkle. Bukvalno roze neka boja. I imam takav neki između zelenog i zlatnog. On je u nijansi 02. Jako kvalitetni aligner i prelepi su stvarno, uveče kad se namažu imaju neke šljokice nešto. I također jedan roze, ovo je Flor Mar u nijansi 04. Ja sad ne znam da li ovo ima da se kupi ovdje, da sam ja kupila u Bečiju pre možda nekoliko godina, ali još uvek ga imam. I kad sam tražila u Kragovcu, nigde nije bilo Flor Mar, sad ima štand u Plazi, pa sam eto našla zamenu za ovaj Golden Rose, nijanci su im slične, možda čak i iste, ako možete da primetite. To je to, ne volim nešto mnogo da mažem alajnere. Jedini crni alajner, u stvari nije jedini, ja se izvinjavam, imam još jedan tečni alajner, ali evo ga. Da. Tečni crni alajner koji imam jeste Miss Sporty Studio Lash Eye Alajner Liquid. Ima jako dobru četkicu. Precizno nanosi stvarno. Kao što vidite. Ovo sam kupila u Liliju. Letos pred sestrinu svadbu, zaista se ne sećam koliko sam platila. I imam još jedan alajner crni. To je iz Avona. Glimmer Stick. U crnoj boji. Ovo je onaj alajner koji se odvrće kao. Mislim da je ovo definitivno najbolji alajner iz Avona. Jedno vreme kad sam počela da ga koristim, non stop sam ga kupovala i stvarno mogu da kažem da je jako dobar. Essence bela olovka koja se maže dole u vodenu liniju kako biste povećali oči. Onda imamo Maybelline Colorama Chloe Crayon u nekoj maslinasto brown boji. Ja sad ne znam da li ovdje piše broj, sad ću da vam kažem, piše da 110 Black Gold. Znači neko crno-zlato. Onda sljedeće što imam jeste vodootporni alajner 319 Impala Kozmetika. On je u nekoj sivo-crnoj boji. Njega nešto ne koristim, ali eto, stoji mi tu. Onda L'Orealova olovka za oči. Sad ću da vidim da li piše negdje nijansa, 135. Evo vidite, bravo. Sljedeće što imam jesu neke šljokice u olovci, Davis Glitter, A Shadow and Glitter Light u broju 14. To je kao debela olovka koja ima samo šljokice. I baš su lijepe šljokice, stvarno, da namažete recimo preko kad namažete neku macinku i hoćete da dodate neki sjaj, namažete ovo i to je fenomenalno. Sljedeće što imam jeste Bonjour olovka za obrve u broju 03 koja se meni
istrošila i izbrisala se, ali vidite gore imate četkicu za raščišljavanje obrva. Sljedeće što imam jeste Rimmel London, oloka za oči, 067 Silver, znači neka sivo-srebrna boja. Zatim imam tri senke, takođe u olovci. Dve su Golden Rose, jedna je roze, jedna je tirkizno-plava. Roze u nijansi 204, a plava u nijansi 202. Vidite. I još jedna Gavrini u broju 103, ona je zlatna. Takođe u olovci. One su vam jako lepe i nekako su masnije teksture, lepo se nanose. Onda imamo nekoliko pari veštačkih trepavica. Samo ja ne znam da li sam donela tu sve. Znam da u jednoj kutiji imam dva pakovanja trepavica. Ovako, ovo su Aurine 08, koje su zaista duge i guste, prelepe su stvarno. Ovo su Aurine 05, takođe mnogo dobre. Mislim da su 05 i 08 najljepše od tih Aurinih. I ovde u ovoj kutiji imam jedne... Ja stvarno ne znam, iz Aleksandra Kosmetiksa su i zaista ne znam u koji su broj, ali slične su ovim Aurin 05. Dalje, šta imamo? Da. Za obrve, senke iz jučerašnjeg videa NYX i senke Essence A-Brow Style Set. Takođe sa svetljom i tamnjom nijansom brown i četkicom, kao i nekim modelima za obrve plastičnim kojim možete da po tome da radite. I to bi otprilike, imamo još dve senke. Ovo je Essence Metal Glam and Shadow u broju 01. Julie Up the Ocean. Prelepa tirkizna boja sa šljokicama i još jedna Bonjour senka u nijansi 03 koja je roze. Ovako je pakovanje, unutra imate i četkicu. I još dve manje senkice. To su jedna iz Lilija, mislim da je ovo bila neka Aurina, ali je nema odavno. Prelepa je, neka zlatna boja, masna senka, znam da su ovo izbacili odavno iz prodaje, ali eto, ja sam je kupila, bilo u Liliju dok je bilo i sačuvala sam je. I još jedna NYX u broju 14, Emotion, takođe mono senka iz Aleksandra Kosmetiksa, kao staro zlato neko, bronzano nešto, prelepa, ima šljokice. Neću sad da vam radim svočeve zato što, eto, jednostavno dugo bi potrajalo, stvarno. I za kraj imam tri palete senki. Ovako, da krenemo od ove najmanje. She paleta. Ovo su neke crne i sive nijanse. To sam dobila na poklon od moje drage drugarice Ane. Još jedna paleta koju ste juče videli jeste Essence All About Nudes u brown i beži nijansama. I još jedna posljednja, to je neke tri paleta nijansama roze, brownkastim, ljubičastim, kao što vidite. Eto, i to bi bilo to što se tiče očiju. Sljedeće što nam je ostalo jesu usne, pa ću ja da požurim da vam to pokažem, da video ne bi baš jako dugo trajao. Odakle da počnem i šta prvo da vam pokažem? Pa ajde ovako,
karmin koji sam najskorije kupila jeste Golden Rose Vision Lipstick sa vitaminom E. Kupila sam ga u Kruševcu u Liliju, bio je možda oko 200 i nešto dinara. On je između neke bordo i ljubičaste boje. Kad se namaže sa ljubičastom olovkom, mnogo lepše deluje. Onda imam NYX Matte Lipstick u broju, sad ću da vam kažem, u broju 22. On je neka narančasta brankasta nijansa, jako lepa. Onda imam Manhattan Carmine u broju 1 Take Me, koje je neke onako, ne znam, boja mesa rozikasta, prelepa boja, znači vidite koliko sam ga istrošila, zaista mnogo je Carmine. I 3 Golden Rose Carmina, Velvet Matte Carmini, znači matirani bez šljokica. Ovaj prvi roze koji imam je u broju 13, on je onako drečavo pink, prelep je za leto. Ovaj sledeći je takođe neki svetlije roze u nijansi 02. I poslednji je broj 20, bordo crvena boja, omiljena. Takođe sjaj neki koji sad izbrisala se marka i sve, čak i, mislim da, boja 49, crveni sjaj. Mnogo je lep, nema šljokica, mat je kad se nanese i stvarno je prelep, nemam reči. E sad, još da vam pokažem olovke koje imam za usta. To je nešto što imam najviše, tako da je to to i završavamo. Evo ovako, prvo da krenemo od ove najmanje koju sam mnogo istrošila. To je Essence u broju 05, neka ljubičasta boja koja je jako lepa na ustama, stvarno, ne znam, prelepo mi stoji, pogotovo kad ispravim kose, kad se isfeniram, jer mislim da mi na lokalnoj kosi deluje smiješno. Onda imam Maybelline Color Drama kao karmin u olovci. Ovo je nijansa 140 Minimalist. Ovo je neka roze koja ima šljokice kad se namaže. Onda Color Drama u broju 210 Keep It Classy, koju ja trenutno imam na usnama i koja je prelepa. Još jedna esens koju ste videli juče u videu jeste u nijansi 06, esens u nijansi 12, roze, NYX-ova olovka za usta u broju 840, roze jedna, jako lepa, i Golden Rose također iz jučerašnjeg videa u broju 503. I sad ću da vam pokažem labela koje imam, a koja nisam pobacala, i to je to. Njih ima najviše, definitivno ako neko kupuje labela, kupujem ih ja, i umjesto da ih potrošim, ja ne, ja samo kupujem i to tako stoji. Evo ovako, ajde od ovih prvo da vam pokažem. Ne znam da li vidite, sa medom, roze sa šljokicama, takođe sa medom, jedan sa mentom i roze koji najviše volim. Onda Baby Lips, imam još jedan koji zaista nisam mogla da pronađem, taj jedan neon koji je u pink roze boji i koji je najlepši, Tripping Baby Lips. Jedan u stvari iz Avona, koji ima neku lepu roze šljokičastu boju. I jedan iz Oriflama, iz Jordanija, koji miriše na čokoladu u ovakvom pakovanju.
Onda Labelo novi lip butter, vanila and macadamia, koji miriše prelepo, bukvalno da ga pojedete. I ovaj je neki iz Lilija, Lip Beauty Balm, ovako u ovoj loptici, koji miriše na, na slatkiše, na, na žvake, na, na lizalice. Imate dosta ukusa, ima, ima od kokosa, ali ovaj ne da miriše na žvake, ne da je lep, ne, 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 ja sam oduševljena. I to bi od prilike bilo to. Video već predugo traje i eto, nadam se da ste malo pohvatali i to je to. Ako se niste prijavili na moj kanal, prijavite se i lajkujte video, ljubim vas sve puno i da, s obzirom da je danas 6. januar i Badnji dan, srećno svima Badnji dan i Božić, da ga provedete sa porodicom u miru, zdravlju i veselju, pa se ne vidimo za koji dan, ljubim vas puno.